iznose ga, ne može da stoji. Produkcija saopštila, najstroža kazna sinoć tokom žurke sevale su varnice između Marka Osmahčića i Dina Dizdarevića, zbog toga što se Viktorija Mitrović poljubila sa Dinom, na oči bivšeg dečka Marka. Danas je, u toku perioda kada zadrugari odmaraju i gledaju seriju, Osmahčić prišao Dinu i počeo da ga davi, dok je on spavao svi zadrugari su skočili iz kreveta, kako bi ih razdvojili, te su mnogi muškarci popili pesnicu, nenamerno. Obezbeđenje je potom uletelo i izvelo Marka, a Dizdarević je pokušao da ustane, međutim zavrtelo mu se u glavi i nije mogao da stoji. Polako, smirivali su ga, ovde ljudi dave na spavanju, dobacio je Marko Đedović. Produkcija Pinka je odmah saopštila najstrožu kaznu. Kako piše na njihovom portalu, fizički kontakt u Beloj kući je strogo zabranjen. Zbog Markovog nasrtaja na Dina, produkcija Realitija Zadruga je donela odluku da Osmahčić bude kažnjen tromesečnim honorarom. Za najnovije vesti iz Realitija i Estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.